zovem se Jana Vasić, učenica sam osnovne muzičke škole Josip Slavenski u Novom Sadu, u klasi profesorice Marijane Josipović-Mirković i učenica sam 6.2 u osnovnoj školi Prva vojvođanska brigada u Novom Sadu. Kad sam bila mala, bila sam već nekako u svetu muzike, zato što su mi roditelji muzičari. I sa 4 godine sam krenula da sviram klavir kod Aleksandra Gligića, odnosno mog Saleta. On me je uveo u svet muzike, kod njega sam naučila note. Sa 5 godina sam krenula u muzički centar Orfej, gde sam prvi put nastupala uživo. Prvi put sam snimala neke spotove i upoznala sam mnogo drugara. I posle toga sam se odlučila za flautu, zato što mama svira flautu i jako mi se svidela. I onda sam krenula u novembru da sviram flautu kod moje nastavnice Marijane Josipović-Mirković. Nju sam upoznala još pre zato što sam bila u njenom horu. I posle toga sam već u aprilu bila na prvom takmičenju. I onda sam se upisala u muzičku školu. Kao član hora sam sticala nova muzička iskustva. Išla sam da snimam pesme u studiju. Imala sam svake godine po 2 nastupa i na Zmajevim dečijim igrama i po 2 tematska koncerta. I prvi put sam snimala neke spotove u kojima sam ja bila solista. Sa scenskom umetnošću sam se upoznala kad sam imala 6 godina i učestvovala sam u operama u Srpskom narodnom pozorištu. Za svaki dan moram da imam plan i uvek sve stignem. Kad treba da vežbam, koliko treba da vežbam, šta treba da vežbam i kada da učim. Za svaki javni nastup, pa tako i za takmičenje, je potrebno puno vežbe. Svaki javni nastup se vežba. I svaki dan vežbamo kod kuće, po par sati, a pre takmičenje malo više. Onda posle toga časovi u muzičkoj školi, pa onda preslušavanja, pa onda idu neki mali koncerti, pa onda posle toga je takmičenje. Pre takmičenje sam nekako uzbuđena, imam neku malu tremu. Ali posle njega shvatim da ta trema je nekako bila nepotrebna, zato što je samo smetala. I svaki dan dođem tamo, usviram se, mislim za svako takmičenje, dođem tamo, usviram se, malo pričam s nastavnicom pre njega, o čemu sve treba da mislim dok sviram, pa čak i s roditeljima, pošto su mi oni isto velika podrška. I izađem i odsviram kako sam tada mogla i posle toga čekam samo rezultate, ali to nije rezultati nisu najbitnije stvari, bitno je samo da sam ja zadovoljna kako sam svirala. Imam ukupno 17 nagrada, 15 iz flaute i 2 iz solfeđa, sve su prve. I nemam nekako, imam samo jedno takmičenje koje bi izdvojila, to je u Varaždinu. I tu sam bila laureat i to je nekako najjače takmičenje na kom sam bila, a takmičenje na kom se najlepše osjećam dok sviram je u Beogradu na Josip Slavenski. Dobitnica sam vidovdanskih nagrada. Takođe dobitnica sam pokrajinske nagrade za izuzetna dostignuća u muzici. 2 puta sam u okviru projekta Učim, znam, vredim bila na Billboardu među najuspešnijim učenicima. Najlepši poklon dobila sam za svoj 10. rođendan. Kompozitor iz Niša, Dejan Ćirić, mi je napisao kompoziciju Janina pesma.